Da, jedan veliki pljesak za momke iza mene, dobrodošli talk show, a momci iza mene par ne par bend. I danas zanimljiva priča i danas mnogo dobre muzike, bar što se tiče evo nas ovde na sceni. Ja sam siguran da ćete uživati u ovih narednih 90-ak minuta i svakako talk show je dobio na kvalitetu zato što su kvalitetni gosti, ali zato što i ovi momci mnogo dobro sviraju. Posetite njihovu stranicu na Facebooku, dakle, par ne par band, muzika za svadbe, a sada kreće talk show. Neću vam odmah reći ko su naši gosti, nego prvo da vidite ko su prijatelji naše emisije. Prijatelji emisije DOO Brixol, kućna hemija Vršac i kompanija Agroživ, kompanija za preradu mesa Agroživ iz Žitišta. Videli ste ko su prijatelji naše emisije, a pogledajte sada i ko su naši gosti. Danijela Vranić, pevačica, posle duže pauze opet je na javnoj sceni. Objavila je novi album posle nove godine. Sada promoviše ovaj materijal. U horoskopu je dupla škorpija, a za sebe kaže da je svađalica. Moto joj je "Nema meni ništa bez mene". Zorica Šujica, naša poznata slikarka, nedavno je održala vrlo uspešnu izložbu u Progresu pod nazivom "Na trgu lepote, na tragu". Veruje da je posle svađe sve slađe. Obe ručke je prihvatila nove tehnologije i društvene mreže. DJ Krmak, pevač, showman, živi u Beču, ali kako sam kaže, nije oduševljen ovim gradom. Svojom harizmom i ekscentričnošću neće vas ostaviti ravnodušnim. U novom talk show pevaće za vas, ali i kontrirati ostalim gostima. Kemal Muratović Kemo, pevač koji ima fantastičan glas. Upoređuju ga sa Sašom Matićem. A shvatit ćete i zašto ukoliko pogledate ovo izdanje talk showa. Često nastupa u Bosni i Hercegovini. Nova pesma za koju je snimio spot nosi naziv "Sve bih dao ja". Dobro večer, dobrodošli ili dobar dan kad god nas gledate, nije bitno, bitno je da ste vi nama dobrodošli. Ovo je najnovije izdanje emisije Talk Show. Videli ste na samom početku profile mojih gostiju, te stoga videli ste i ko su gosti ovog izdanja emisije Talk Show. Na samom početku par ne par band, kako redi nalaže. Ukoliko želite da ih čujete uživo, www.parnepar.com ili na Facebook stranici par ne par band, muzika za svadbe. Ne pričam više, slušamo par ne par band, nakon toga aktuelnosti. Aplauz. Zanjuši krkovima, zaigraj bokovima, i nemoj da se poviraš, ti to voliš, ti to znaš. I nemoj da se poviraš, ti to voliš, ti to znaš. Muzika kaljina, za tebe stvorena, eto ti je telo, pa si okako ti dobro stoji, grado prošetaš, kao naivna, na foru pogledaš, a dobro ti to znaš, da ti uši svoja pravila. Budi malo neverna, nek tvoje telo kaže šta bi radila. Pusti noć nas, niko ne vidi se nas. Zanjuši krukovima, zaigraj bokovima, i nemoj da se poliraš, ti to uveš, ti to znaš. Zanjuši krukovima, zaigraj bokovima, i nemoj da se poliraš, ti to uveš, ti to znaš. Na-na-na-na-na. Svoja pravila, budi malo neverna, nek tvoje telo kaže šta bi radila. Pusti noć nas, niko ne vidi se nas. Zanjuši krukovima, zaigraj bokovima, i nemoj da se poliraš, ti to uveš, ti to znaš. Zanjuši krukovima, zaigraj bokovima, i nemoj
našim kukovima, zaigraj dokovima. I nemoj da se poliraš, ti kao umeš ti to znaš. Za našim kukovima, zaigraj dokovima. I nemoj da se poliraš, ti kao umeš ti to znaš. Bravo, Parnepar Band, www.parnepar.com. Ovi zvuče kao original, čoveče. Kao original. Lo Severina, ko ovo pjeva? Aktuelnosti. DJ Krmak, šta je aktuelno? Šta je aktuelno? Jeste. Pa evo, proljeće nam dolazi, budi se istok i zapad, zaljubljujemo se. Ja mislim da nema ništa aktuelnije od toga trenutno. Dobro. Kako je kod tebe? Kako je kod tebe? Dobro je, super, ja zadovoljan, zdrav, temperamentan, nasmijan, raspoložen uvijek. Stigao sam iz Beča. Fino mi je. Kako je u Beču? Po Beču se Beče inače, ono, svi. Svi, skini naočare, molite, vidimo kako to. Ovi, ne, može, to je, pa ako skinjam naočare, to kad ovaj, malo stila se malo opati. Evo, dobro je, kaže Danijela, izbečio se čovjek, ne može biti. Da, izbečio se, da. Ovaj, ne znam, ono, svi nešto, evo ja primećujem da, pogotovo ovdje ljudi iz Srbije, nešto hvale Beč. Kako im je nešto lijep, kako im je Beč super, meni je bez veze. Da. Bez veze, ovaj, zato što, pa ozbiljno, zato što, valjda sam sve jedan grad. Šta može da vidiš u gradu? Skrade, beton, asfalt, znači par ono, galerija, nešto tu je, to je sad, to mi je lijepo. Ja više volim šumu, prirodu, more, rijeke, eto. Tako da meni nijedan tako nekakav urban grad nešto ne predstavlja posebno, osim ovaj, što živim u njemu i što moram da živim, ništa drugo. Dobro, Danijela, dobrodošla, aktuelnosti. Ovaj, obožavam što sam u emisiji sa DJ Krmkom, on me uvek tako dobro nasme, uvek gledam emisije u kojima se on pojavlje. A to stvarno mislim od srca. To je dobro, znači moramo da napravimo jedan skandal. I sviđa mi se što kaže da mu Beč sve podjednako, kao što ja mislim da su i za mene podjednako svi gradovi isti, beton, ove zgrade i ostale stvari i galerije. Zbog gospođe koja je tu, pretpostavljam da je zbog toga rekao. To je, je li tako? Ljudi čine gradove. Ljudi čine gradove. Dobro. Šta ima novo kod tebe? Kod mene, poželim je u ponoći, da li se i ona bori bliže, blago zemlji kojom hodaš. To su nazivi pesama. Vidiš kako sam tvoj fan. Nabrojam sve i radim što i ti. Ovi, novi album. Da. Ajde malo da pričamo o novom albumu. Kako evo, si zadovoljna? Zadovoljna sam. Reklama je krenula nedavno. Album sam izdala nešto posle nove godine. I počele su lepo da se ove vrte pesme na radio stanicama i na televizijama. Ovo je jedna od mojih, da kažem, prvih emisija u kojima sam došla. Eto, kod vas vi ste prioritet. Tek ću da promovišem album. Hvala ti puno na tome. Pričat ćemo još. Kemal, dobro, progutaj vodu. Dobro, šta ima kod tebe? Ja bih pre samog početka pozdravio sve goste večeras, jer stvarno moram da priznam da je od samog početka opušteno, jer nisam očekio ovakvu atmosferu. Kod mene, eto, mnogobrojni nastupi u Bosni i Hercegovini. Nova ploča, novi CD. Nije ploča, ide novi single koji radi Saša Lazić. Produkcija će se raditi u Bosni, kod jednog dobrog mladog producenta Amila Loja. I mogu reći da od tog singla nešto ću više očekivati nego od prethodnih. Dobro. Ja sam čuo, čuo sam da fantastično pevaš. I zaista sve pohvale za tvoje pevanje. Nemoj, sad nisam još čuo živo. A kažem ti, čuo sam. Tako priča se tako. Jo, Danijela, hvala ti puno. Da, pomaži mi. Pomažem. Ali sam čuo isto tako da dobro pevaš i pesme Saše Matića. Pa da. Uneseš ti svoj način pevanja, ali da i dobro to odradiš. Pa da, eto, moji prijatelji tako kažu i mislim da je, on je meni eto jedan od pevača koji ja stvarno mnogo volim, cenim, poštujem. I volim stvarno njegove pesme, eto sad. Ajde da te čujem. Eto, može jedan mali refren ako nije problem. Može, izvoli. Dao bi joj srce svoje, neka ima srca dva, samo kada njoj je dobro, onda dobro sam i ja. Ali joj ne bih dao oči, isti tad bi bili mi.
Videla mi ona ne bi kada ljubav zakasni. Svaka čast. Kevo Muratović, da, da. Zapamtite, zapamtite ovo ime. Hvala ti puno. Idemo dalje. Zorice, dobrodošli Zorice. Hvala, bolje vas našla. Kako ste? Sjajno u ovakvom društvu, mladom. Osjećam da sam ponovo mlada, da sam dete. Ma, godine. Da rastem, pa da narastam. Pa jesi mlada. Godine se ne broje. Šta da kažem? Na trenutak su gledalci imali prilike, preletela je kamera, pa su imali prilike da vide i ove slike. Ajde da prvo krenemo od toga. Što je. Da, ovo su slike sa moje poslednje, nadam se da nije poslednja izložba, ali se tako kaže. Dakle, zatvorena je 10. februara ove godine. To je jedna tema klovnovi i druga tema je ona glavna tema, a to je na trgu lepote na tragu. Dakle, to u prilogu možete vidjeti kako je izgledalo otvaranje ove moje izložbe u Galeriji Progres. I... Šta da kažem, bilo je divno, bilo je kulturno, sve fin, mlad svet pretežno je došao na izložbu i muški svet, što me mnogo onako zadovoljilo, jer su bile prelepe, gole, polugole dame predstavljene na mojim slikama u prirodnoj veličini. Što je pobudilo, veliku pažnju muškog dela publike, nage, prelepe grudi sa pridodatim silikonima, naravno decidirano, ništa preterano, tako da je sve to što su mogli da vide to veče bilo prelepo i mogli su lepo da ponesu utiske kući, svojoj kući. Dobro, hvala puno, a mi ćemo sada da vidimo i zaista kako je bilo na... Da, onaj prilog sa otvaranja. Bila je prisutna gospođa Milka Stojanović, naša diva, sopran inače, zatim mlada Natalija Nikolić, onda moja posestrima i najbolja drugarica Tatjana Olujić, violiniskinja koja sam poklonila veliki portret, znači u prirodnoj veličini, i otvarala izložbu jedna značajna istoričarka umetnosti koja je poznata u Beogradu, a to je Sofija Ljubičić. Dakle, sve same mlade i pametne devojke i dame, a muškarci okolo nas. Šta ćeš lepše? A muškarci ne pametni? Ne, mi pogledamo sada. Ja to nisam rekao. I taj prilog. Prelepo veče, zahvaljujući, naravno, mojim slikama, koje vam se sviđaju ili ne, ima i gore izložba, pogledajte. A zahvaljujući, dakle, učesnicima večerašnjeg programa, to su moje prijateljice, umetnice, koje ću najaviti večeras, svakako na osob, a prva ću biti i nastupiti i pozdraviti vas primadona svetskog glasa, gospođa Milka Stojanović.